Ideja našeg projekta je bila da napravimo neke mehanizme za lokalnu sredinu kojim bi uključili građane kao lokalne monitore, da kažemo, nadgledače. Danas je vrlo moderno imati, ne znam, neke agencije i timove za borbu protiv korupcije i vrlo je moderno imati transparentne lokalne samouprave. Ali mi ne želimo da budemo samo moderni, da pratimo neke trendove, demokratski, kako god već drugi u društvu. Mi smo zaista želili da u ovaj projekat napravimo jednu metodologiju koja će biti dostupna građanima i vršimo kontrolu lokalnih usluga. Kada kažem kontrolu lokalnih usluga, ovim projektom se ne misli kontrola trošenja para, kontrola budžeta, to ima zvaničnih službi koje to zvanično rade. Ovo je jedan građanski projekat. Građani žele da vide kakav je kvalitet usluge koje plaćaju. Ako imate, na primer, komunalne usluge, odvoz smeća, đubreta, imate čišćenje grada, grobljarske usluge, imate socijalne usluge, razne pomoći kući za stare, pomoći kući za decu sa smetnjama u razvoju, imate ustanove koje se tiču obrazovanja, prevoz dece, školskih i seoskih naselja. To su neke stvari koje ljudi kroz neka davanja plaćaju u opštini, a opština nakon toga tu uslugu pruža građanima. Naša ideja je bila da vidimo kakav je to kvalitet usluge koju mi plaćamo i koju se iz opštine i opštinskih budžeta plaćaju. Da bismo to sproveli, mi smo počeli od toga da radimo na teritoriji 9 opština, znači na teritoriji okruga Zaječar, Pirot i Bor. I naravno, da bismo ovako nešto realizovali, bilo nam je neophodno da vidimo koje su to prvo opštine koje su voljne da sa nama radi. Od 9 opština iz ova 3 okruga, 3 opštine su prepoznale ovo kao nešto što bi bilo dobro za njih, jer kažu da je to ono što oni žele, da je to što oni mogu da kažu da žele da čuju svoje građane. Tako da su u ovaj projekat sa nama ušle opština Knjaževac, naravno, dakle smo uništili puno drago, ali drago mi je za ove druge opštine, baš onako široko smo, da kažemo, obuhvatili. Imamo opštinu Kladovo, na samom, da kažemo, severu tog okruga koje mi nadgledamo, i naravno na jugu, a i među nama najveća opština, je opština Pirot. Sve ove tri opštine sa nama su u nekom periodu zimu februar-mart potpisali memorandume o saradnji, i jako puno su nam pomogli oko toga kada smo kreirali upitnike da bismo mogli da izvršimo anketiranje građana. Tri opštine ušle su u ovu priču. Napravili smo upitnike za građane. Bilo je glasanje. Vrlo interesantan način kako je to izvedeno u svim gradovima i mi smo jako zadovoljni brojem ljudi koji se odazvali na to javno glasanje, a to ćete čuti malo više od Jave Nova će vam reći koliko konkretno za Pirot. Ljudi u sva tri grada izabrali su dve usluge, da kažemo, kojih najviše žude, šta bi najviše volili da prati, da vide kakav je kvalitet te usluge koja se plaća. I radili smo obuku građana. Rekli smo da su to ljudi iz naše grade, iz našeg okruženja. To nisu po obavezi nikakvi eksperti. Ne želimo da proveravamo finansije, ne želimo da proveravamo kvalitet vode. Nemamo stručnike za to, ali umemo da vidimo da li su kontejneri na vreme ispražnjeni, da li su ivičnjaci na lokalnim trotoarima na mestu, da li su saobraćeni znaci polomljeni, iskrivljeni, da li su zamenjeni. Kako to izgleda kad u nekoj ulici već duže vremena nemate javnu rasvetu ili sijalica, već mesec i pol dana u toj ulici nije zamenjena. To je ono što mi želimo da vidimo. To je ono što svaki dan kada prođete kroz grad, vama lično kao građaninu zasmeta. I vi imate potrebu da kažete, pa dobro, majko mu, ova sijalica već duže vreme ovde ne radi ili ovaj kontejner je stalno pun. Tu priču želimo da ispratimo i da čujemo šta ljudi Pirota, šta građani Pirota žele o tome da kažu. I na kraju, zašto sve to? Skupili smo neke ljude, skupili smo neke ankete, želimo da napravimo neke preporuke. Preporuke koje ćemo na kraju kroz jednu konferenciju da uputimo lokalnim samoupravama, u Pirotu, Kladu i Knjaževcu, naravno svaka lokalna samouprava za sebe specifična. Ali preporuke su ne kritike,
ne vi ste loše radili, vi trebate ovo. To je jedna afirmativna preporuka u smislu da građani bi želili da se brže menjaju pokvarene sijalice ili da postoji neki sistem da oni brže dođu do firme koja gde se to prijavljuje, da se, ne znam, na pojedinim mestima gde je jako prometno, ako to primetimo, poveća broj kanti za otpad. Da su, recimo, građani primetili da se neki prostor zeleni, neko se ne održava kako treba, da damo naznaku da treba u nekom narednom periodu malo bolje planirati i više obratiti pažnju na takve neke stvari. Znači, preporuke će biti upućene ka lokalnim samoupravama, a metodologiju koju ćemo i koju razvijamo u toku rada na ovom projektu, vrlo rado ćemo svakoj od lokalnih samouprava prepustiti da oni u budući mogu sami sa svojim građanima da razgovaraju na jedan, da kažemo, konkretan i određeni način kako bi dobili određene rezultate.